Evo te šta smo sve preživjeli, šta se sve desilo. Ma nije to ništa Mostar, šta te ja pričam sad, uopće neću o tome da pričam, jer pojačit će mi se OCD i sve ovo i hipohondrija. Da, nećemo. Ne da mi se naša, lijepo mi je sad, kažem ti, sve je prošlo, sve je dobro, živ sam, gdje su moji prijatelji, što kaže grupa Grč u Ludnici, na groblju u bolnici. Tako da to je bilo jako intenzivno za nas. U stvari, znaš, ima ljudi koji su ranije išli, nije to sad, nego je meni to doživljaj bio, znaš, da putovanje inače dokazano razbija predrasude. Znaš, ljudi seru da su Crnogorci ljeni ili da su Slovenci škrti. I onda ja iz Mostara odem u Pulu, ne ja, nego Koka, ja i još 2 prijatelja i ostanemo bez dinara. I ovak stojimo na cesti, prolazi Fiat Tipo, to je tad bila kola, su bila Fiat Tipo, svira unutra Led Zeppelin. I mi stojimo, gledamo, evo što ima dobro. Neki lik govori, pridite, svijemo, dakle ste, šta, ajde, sjedaj u auto, mi u svemu Tipo, slušamo Ceppeline, frajer, izađe neke vutre, neki Red Bullova vrećicu, konjaka, svega, i mi na plaži do jutra s njima bili, izgrlili se, kaže, frajer, imam kafić u Mariboru, kad god dođete, svratite, i oni odlazi taj Fiat Tipo, sviraju ti Ceppeline, ja gledam, da, Slovenci su škrti, jebe mi materu. Da. Znači, bullshit, frajer je živio, znaš, imaš one likove što piju espresso 22 godine. To mu je primary activity, pije espresso, onaj mali. Ovako prinosi ga, prinošenje šalice traje jedno 45 sekundi. Pa onda malo samo crkne i onda kaže, onda spušta 45 sekundi. Onda dođe njegov kolega iz razreda iz Njemačke, koji je sve te 22 godine dok si ti pio, majmune, taj espresso, goloruk se borio gore u Mannheimu, da nauči njemački sa bosanskim naglaskom, i da radi na baušteli, da zaradi, i ovaj mu kaže, šta je šupčina, nisi piće, kafani nisi platio piće. Znači, on od njega očekuje, još ga proziva pred svima, paziti, da ovaj plati piće svima, jer eto, treba neko da to i finansira, to laprdanje i ispijanje tog fucking espressa. To je taj mentalitet. Zato se ja i govana najao bez veze, nemamo taj. Dobro, to je, ali je isto tako, tragična činjenica. Sad ne znam koliko se ta statistika promenila, verujem da jeste na bolje, jer su međuvremeno pojavili Airbnb-evi i low cost letovi, i tako dalje, koji su stvarno transformisali, da sad je dovoljno samo da imaš pasoš i 100 eura u džepu i možeš da odeš. Pa pogotovo u Hrvatskoj kad imaš EU papire. Pa... A ne, za Hrvate svakako, da. Ali zato, ali sad, evo, recimo, posljednjih nekoliko puta kad sam odlazio dole za Primorje, uglavnom rade Filipinci i tako dalje. Jeste, u Hrvatskoj, da, u Zagrebi, gomila ljudi je došlo. Znaš, zato što nema, jer to je sad mač dve oštrice, znači, dobro je za mlade, jer taj pasoš Evropske unije mi omogućio paljba, ne treba ti ništa da bi otišao. Ja sam siguran, u Srbiji sad, kada bi Srbija dobila pasoš s kojim bi ti mogao da ove sekunde, bez viza, bez radnih dozvola, bez ikakvih papira, samo odeš i zaposliš se bilo gde, egzodus bi se desio. Pa već sad u Hrvatskoj ti radi, ja kad odem na more, koliko jer oni su imali nešto kao Hrvatske... U Srbiji je gomila ljudi. A da. Meni ljudi, konobar, ko može slika, ja sam Smeljar, ne znam, tako, svuda. U Hrvatskoj gomila ljudi. Jer fali radnika. Zato što su ljudi iz Hrvatske otišli. Tako je, ali mladi, to je najvažnije. Da, mladi ljudi najbolji. To su mladi koji nisu... uhljebi se to u Hrvatskoj zove. Da, pa isto kod nas, uhlebi samo. Da, samo bez lj. Da, ukrusi. Samo bez slova j. Dobro, jasno mi je. Rekao da polako možda nije, da proverim za svaki slučaj. Da. Šta mislim? Okej. Što sam mislio reći? Da, znaš, odu ljudi, uhljebi je bolje, mislim, neke stvari, ajde, bolje zvuče sad. Moramo se dogovoriti, još tako sad. Ja sam to kroz Alan Forda naučio. Da. Znači, jednostavno, kada je počeo Alan Ford da se pravi na ekavici, znaš, i kada je počeo ekavskom, kada je počeo ko leti vredi, ne može. Jednostavno ne može. Tko lijeti vrijedi. Znači, mora može lijeti. Ko leti ti je isto. Da, to. Vrijedi ti je samo vrijedi. Tko sad se ja zaboravio, davno je bilo. Tko leti vrijedi. Znači, mora tako. Znači, ne može da bude... Da, ali dobro, ali su ti, recimo, svi su ti oni Blackovi, Stene i svi su bili na srpskom. Uvijek je bilo docnije, pa 3 tačke, pa ide on s konjem. Znaš, uvijek je to bilo...
to je više prevladavalo taj dio. Sve zavisi kako se šta zapamti. Da, nekad paše nekome kako god rasteš, znaš, kako šta zapamtiš, to je u stvari nebitno. Da. Znaš, ako je tebi naravno, ako je tebi Duško Dugoško obilježio djetinjstvo, onda ti Zekoslav Mrkva zvuči malo onako, nije dovoljno jako. Duško Dugoško, da. I kako Sunđer Bob, kockaste hlača, tako nešto. Ali znaš šta mene ovdje najviše, mislim, nasmije pileće grudi. To je meni grudi su mi samo ženske, ne mogu biti pileće. Prsa mogu biti muška i pileće, a grudi samo ženske. Ne možeš pileće, kao dajte mi 200 grama pilećih grudi, ona odmah me nekako tu. Taj osjećaj sam dobio od jedne pjesme od EKV-a, na neki čudan način. Znaš ona stvar, kao da mi malo krenu sise rast i kao te pileće grudi da dobije. Jako čudno, da. Dobro, ovo ne možeš ni shvatiti, ne očekujem. Ne, apsolutno nisam shvatio. Ne mogu ni ja nekad sam sebe shvatiti. Ba koliko razmišljam. Niti znam koja je pesma, niti o čemu. Nema nikakve analogije, ja se slažem, priznajem, evo, kriv sam. Ali čudno je sve to, da. Da se vratimo na ove nesrećne mlade u Hrvatskoj koji su otišli svi. Samo da te nešto još pitam, ako je, znači, santimetar, a ne centimetar, zašto onda, je li onda centrifuga ili centrifuga kod veš mašine? Centimetar. Nije santimetar. Ti ne kažeš santimetar? Ja kažem centimetar. Aha, ja sam mislim da u Srbiji santimetar. Centimetar. Ja kažem centimetar. A ko kaže onda santimetar? Ne znam, brate. Ne, ima i centimetar i santimetar. Čekaj, santimetar ne postoji, to sam ja sad izmislio. Pa ne, mislim da je centimetar. Nisi izmislio, govore ljudi, samo ne znam, znaš. Koji da? Ne, u Hrvatskoj sigurno, recimo u Mostaru centimetar uvijek. Centimetar. A centrifuga ili centrifuga? Centrifuga. Okej, dobro. Da. Samo gledam, da. Ne, to su ti neki čudni, neki čudni tripovi. Ne, zanima me samo kako se kaže, jer sam ja mislio, recimo, bila neka zajebancija, ja sam ispadao glup godinama, nisam znao, recimo, licemjerje se kaže u Hrvatskoj. Okay. A ovdje sam ja mislio da je licimur. To je neka zajebancija, ali ja sam mislio da tako kaže. Ja sam išao po televizijama, ali mislim da je licimur neki internet fenomen. Ja sam rekao, ja sam rekao što nije licemerje bi trebalo biti, pa jeste, kaže. Pa što ste meni rekli, žena mi rekla da je licimur, sjebala me skroz, ja sam ispadao kreten, ovi me gledaju. Znači nije licimurje, nego licemerje, ali sad je kasno. Licimur mislim da je neka internet sprednja, da je neko lupio glupost, jel tako nešto? Da, tipa neka baba nešto. Nešto i to je postalo neka internet viral i onda je... Čija sam ja žrtva bio, eto. Tako je, znaš, isto kao što je, ne znam, Vujaklija postao Vukajlija, jer je to zapravo najčešće... a kad ti čuješ prvo tako, ja sam mislio žena govori tako što ja znam. Ima tih gomila nekih izraza. Meni baš dobro zvučalo. Tako sam ja fasovao jednom, bilo je ovo kad je onaj političar izgovorio, sad evo i dalje ne znam. Jubi to. Ne. Nije Vazduhplov, kako je rekao? Tako je rekao. Vazduhoplov, zapravo kao treba da kaže Vazduhoplov, rekao je Vazduhplohov i ja sam u jednom trenutku počeo vičem Vazduhplohov i više izgubio sam potpuno šta je ispravno. Znaš, kad mozak počne... Ima taj fenomen. Kada jednu reč počneš da ponavljaš, usaditi se. U krug ponavljaš. Da posle određenog broja ponavljanja ona se dekonstruiše, dekomponuje se, počne izgubi potpuno poent, znači izgubiš smisao, ne razumiješ više šta izgovaraš. Sad ja tebe ne razumijem, vidiš ti za koga si ti udala, jevate. Znaš, evo da to čemu pričam. Ja nemam pojma. Uzmi bilo koju reč i počni da je ponavljaš, ne sad. Da. Probat ću večeras. Mislim, probao sam sigurno.